Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Koja je najsigurnija svetska valuta? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naša današnja gošća je Jelena Pavlović, jedan od osnivača pokreta Mi snaga naroda, narodna poslanica u Skupštini Republike Srbije i advokat. Poštovanje Jelena i dobro mi došla. Hvala na pozivu. Jelena, mislim da u proteklih, pa recimo, desetak dana ili svih ovih zasedanja Skupštine Srbije, da si jedna od osoba koja je beležila ta zasedanja, ali ovog puta ne po ružnom, što je najčešći slučaj u Skupštini Srbije, da imamo neke skandale i ostalo, mada se ova druga strana trudila da se sve okrene na ružno, ali ti si ostala na mesto, što se kaže. Jedan od govora koji su obeležili svakako ovo zasedanje jeste bio tvoj govor vezan za zakon o zabrani rudarenja litijuma, ja ga tako nazivam, parafraziraću, odnosno zabrani kopanja po Srbiji bez ikakvih kriterijuma, da tako kažemo. I taj govor je naišao na veliko pozdravljanje i od javnosti, čak i od kolega poslanika tu koji možda i nisu u potpunosti na istim, možda čak neki su i na suprotnim nekim stanovištima kada je reč o tome kuda bi Srbija trebalo da ide. Tako da evo, drago mi je da se vidimo i da prokomentarišemo prvo samu atmosferu u Skupštini. Tako je, meni je prvo drago da je jako puno ljudi vidjelo taj segment. Vidim i po komšijama mojim, koji inače nisu zainteresovani bili pre za taj javni život. I vidim po kolegama iz raznih opozicionih čak struktura koje nisu možda na istim linijima kao mi, gde mi kažu, jel možete da mi pošaljete, još bi pogledali. Zato što sam ja jako puno toga rekla u 20 minuta, odnosno išao sam po dubini, što jeste bio moj cilj. Dakle, taj zakon koji je sada bio pred poslanicima je na neki način isto ono što je bila narodna inicijativa sa 36.000 potpisa, po istom principu je koncipirano i tako dalje, ali znalo se da naravno zakon neće proći u toj formi, ali realno i to nije dovoljno, zaista nije dovoljno, jer nisu samo litijum i bor problemi, imamo i drugih kritičnih minerala, kao što je nikl, na primjer, i ostali svi koji su na listi su vrlo sporni i prosto je nemoguće danas braniti Jadar, sutra Pranjane, preko sutra Dobrinju, sledećeg dana Niš i tako dalje. Dakle, sistemski treba rešiti problem. E, ja sam upravo o tome pričala. Znači, sva rešenja koja se trenutno donose su ad hoc rešenja, tako što ode neko od ministara ili ode predsednik države potpuno van svojih ustavnih ovlašćenja, zaključuje neke sporazume, obećava kule i gradove. I prosto ono što je bilo jako bitno sada na ovoj sednici je što je to prva sednica Narodne skupštine koja se posle dužeg perioda održala tako da je na dnevnom redu bio predlog zakona koji je opozicija inicirala. Obično se dešava da se sazove Narodna skupština, kao na primjer prošli put, oni su stavili 60 tačaka na dnevni red, spojili su sve u jedinstvenu raspravu, što je stvarno apsolutno katastrofa. Zatim, znači, to su bile teme od zaduživanja preko izveštaja državnih revizorskih institucija i tako dalje, znači, apsolutno teme koje nemaju veze jedna sa drugim i mi smo u tom okviru imali maksimalnih 20 minuta kao poslanička grupa i 7 minuta za ovlašćenog predstavnika. To je kada mnogi pitaju zašto ne kažete ovo, ne kažete ono. Znači, ja ponovo volim i ističem, javnost mora da zna da smo mi toliko degradirali parlamentarizam, da smo ga pretvorili u zaista jednu biljku, mogu tako da nazovem, da na primjer mi kao poslanička grupa imamo ukupno 27 minuta, znači ni pola sata po jednoj skupštinskoj raspravi. Jedino da se javljate za
za repliku, za repliku ili povreda poslovnika. Ja sam se javila prošli put, principijalno sam htjela da odgovorim. Lično sam doživjela da mi je u dva dana tri puta isključen mikrofon, iako sam ja govorila na temu. To je zaista neverovatno. Znači, prosto ja hoću u pisanoj formi da isteram to na čistac, neću prosto da ostavim ovako, treba da bude za nauk i za sledeće sednice Skupštine. Prvi put me je presekla gospođa Brnabić, kao da je ona neki fact checker, kao da ona zna nešto po zakonu o rudarstvu i energetici, pa je htjela da kaže kako ja zapravo plašim narod neistinama, a ispostavilo se da je napravila veliki autogo, odnosno da ne zna šta piše u zakonu koji je na dnevnom redu Skupštine. Da ne zna šta piše u zakonu. Da, rekla je da ti širiš paniku. Tako je, ali to je ista osoba koja je samo pre par dana rekla da je, na primjer, Jadar planina. A onda smo čuli ministarku koja je isto do pre par dana izjavila, znači da, odnosno demonstrirala da ne zna šta je Jadar, a šta je jadarit. Znači, čak je i Jadar pominjala kao mineral. Tako da, ova sednica Skupštine jeste značajna, jer na neki način je demonstrirala par stvari. Prvo, da je sistem itekako ranjiv. Ja nisam neka, to, ne znam koliko opasna osoba, bar sebe ne percipiram toliko, ali sama činjenica da neko pred ostrožnosti radi se usuđuje da me seče, ne bi li me zbunio, ne bi li na neki način prekinuo tok onoga što sam krenula, znači oni se i dva minuta istine boje. E, toliko je taj sistem jak. Znači, apsolutno nije. Druga stvar, daleko je bilo da je to, tu postao neki njihov entuzijazam i tako dalje, a posebno mi je bilo drago što se ovoga puta nisu mogli pozivati na neki kvazi patriotizam, jer ovdje ne postoji na ovoj konkretnoj temi, nije postojalo ni jedan razlog i ni jedna stvar koju su oni mogli da brane, čak i to da ćemo mi procvetati i da je to ekonomski sjajno po nas je apsolutno iz aviona se vidi netačno. Ja sam im u mom izlaganju se osvrnula i na to. Nijednog trenutka gospođa koja trenutno vrši funkciju, nažalost, ministarke energetike i rudarstva i koja se hvali da je radila na bitnim funkcijama uključujući maltene i Svetske banke i tako dalje, znači nije u stanju i nema kapacitet da napravi jednu običnu tabelu, bar i sa tog ekonomskog stanja, što bi uradio prvo svaki profesionalac, znači svako ko bilo šta zna o tome, bi rekao, čekajte ljudi, evo, sad ću vam izvesti crveno na belu matematiku. Znači mi kao država uložemo to, to, to i to, očekujemo povrat tad, u toj iznosu i tako dalje. Matematika bi sve pokazala. Zašto oni ne rade matematiku? Zato što je ta matematika užasno pokazala bi i da kažem i u tom nespornom obliku koliko je taj projekat poguban čak i u ekonomskom smislu. Ali ono što je meni, da kažem onako, bilo vrlo drago je što sam ja u tom kratkom vremenu, prvo hvala i mojim kolegama koji su mi omogućili da ja iznesem, jer je to, to vreme leti, bukvalno. Znači ja vrlo dobro znam nekad šta je minut, šta je dva minuta kada morate brzo u izjavu da date, ali vreme u Skupštini prosto leti. Znači, i ja sam svo vreme onda gledala kao, kako se šalim, kao navigacija, preračunam šta je bolje da iznesem u javnost, a opet jako puno toga nisam stigla da iznesem, ali je prosto bilo primetno i po komentarima ljudi i po komentarima mojih poznanika, posebno me obradovalo mojih kolega advokata koji su rekli, ja odlično, vidite da može i ovako. I zapravo cilj naše poslaničke grupe je upravo to, da damo primer kako treba da izgleda skupštinska rasprava. E sad, da kažem, potpuno su drugi problemi tehnički, što mi imamo jako malo vremena i što u skromnom obimu sada moramo to da radimo, ali to sad ne može da bude samo do nas. To treba da bude i do svih onih ljudi, a posebno onih koji misle da se izborima nikada ništa neće rešiti i da samim tim svojom pasivnošću omogućavaju da, na primjer, vladajuća stranka ima beskrajno mnogo vremena, da oni mogu da se bave apsolutno čak i u tom domu, slobodno mogu da kažem, ispiranje mozga, a mi da imamo nekih naših par minuta u kojima imamo priliku da kažemo i tu se priča završava. Da, i ti si iznala i činjenicu o ministarki da je ona zapravo bila reporterka CNN-a iz Afganistana. Tako, ona je bila producent, zapravo nagrađivana je za to koliko sam videla na Wikipediji i nema razloga da i to definitivno jeste tačno, ali suština je u tome da ne samo da je ona angažovana kao prvi čovjek da odluči o rudarstvu, ona je, ne zaboravimo, mnogo još isto tako opasno, jedini čovjek koji trenutno odlučuje o celom energetskom sektoru. Ono što je ta žena uradila,
ne mogu da je opravdam da li zna o čemu se radi ili ne. Znači, ona je de facto raspustila naučni savet EPS-a. Naučni savet EPS-a služi da donosi ključne strateške odluke, jer svakako to nikako ne može da bude u mogućnosti i kapacitetu jednog lica da prosto u istom momentu može da prati sve procese i da zna šta je dalje uraditi. Znači, ona je raspustila naučni savet, dovela je neke ljude, pošto i ona postupa kao jedini član akcionar i ona vrši funkciju osnivača u ime vlade. Znači, ona je jedina, da kažem, osoba koja danas se pita za energetski sektor i ona postavlja nadzorni odbor, što je isto potpuno neprirodno. Tu su isto postavljeni ljudi koji su uglavnom vezani za javno-privatne partnerstva, koji suštinski skoro da nemaju veze sa energetikom. Tako da mislim da vidim i po komentarima čak i onih ljudi za koje znam onako da su tvrda struja SPS-a, oni su zgroženi svim onim što se sad dešava i prosto kažu pa da li je moguće stvarno da nam se ovo nameće. Ja kažem da, moguće, mislim pa valjda vidite i sami da je moguće. Tako da ljudi te stvari već shvataju. Znači ta nezainteresovanost ide do određene granice, ali ta granica je definitivno pređena, tako da mogu vam reći, ja sam stvarno optimista i prvo nisam neko ko gubi vreme, ne radim nikad stvari za koje mislim da su uzaludne, kao, da kažem, poslanička grupa i kao pokret prilično smo od skoro na sceni, ali mogu da vam kažem da za to kratko vreme smo uspeli da damo određene svetle primere i mislim da će oni tek se videti u perspektivi u budućnosti, posebno sada kada svi pitaju šta dalje vezano za segment rudarstva i energetike, a naravno da postoji šta dalje. Ono što je prvo potrebno promeniti je promeniti sistemski takav zakon, jer dozvoljavati da imamo rudne resurse na celoj Srbiji, da niko ne zna, da ja prvo evo ne znam, ja ne znam za moje imanje da li će da bude predmet eksploatacije u narednoj godini, u naredne 2, 10, 15. Znači, naravno, to omogućuje sadašnji zakon. Da bilo ko može da vam zakon dođe, odnosno da država može da dođe i da kaže tvoja kuća mora da se iseli, tu znači, imamo interes. U samom zakonu o rudarstvu i energetici u članu 4 stoji odredba da su rudarstvo i geološke istraživanja javni interes. Javni interes. Ja znam šta je ministarka mislila, ali nisam imala namjer da objašnjam, nisam ostao imala ni vremena. Deo Jadra je zaštićeno područje. Za taj segment bi trebala posebna odluka, a odnosi se samo na deo, ali inače to se odnosi, znači, samo isključivo nova dodatna odluka za zaštićena područja. Za sve ostalo, a većinom područja nisu zaštićena kao prirodne bogatstva, kao po svojim karakteristikama, znači, ne važi, nije potrebna nikakva dodatna odluka, sam zakon je to proglasio kao javni interes. E tako je, da kažem, fact checker Brnabić htjela da mene ispravi, da kaže da to nije tačno, a suštinski demonstrirala da nema pojma šta piše u zakonu, što je stvarno sramota za osobu koja je bila i premijer vlade toliko dugo, koji je sad predsjednik Skupštine. Dakle, ona ima potpuno slučajno najviše nezaslužene funkcije. I znate šta, posebno je onda dobro kada se takve stvari suprotstave činjenice i kada se onda sa druge strane ogoli istina da ljudi koji upravljaju državom objektivno su tu sasvim slučajno, mogao je biti bilo ko. Al tako? Znači, vidimo sada da je mogao biti bilo ko, samo je onaj ko je spreman da izgovara te rečenice i da sledi agendu koja je nametnuta. Jedna od stvari koju sam čuo da je izjavila predsednica Skupštine je rekla da Rio Tintu nije data nikakva dozvola, prvo, onda su rekli da opozicija zapravo radi za Rio Tinto zato što želi da se studija izvodljivosti ne uradi, nego da se odmah raskine, odnosno prekine svaka komunikacija s Rio Tintom, što bi dovelo do sudskog spora gde bi država morala da plaća odštetu Rio Tintu. Znači, jedna vrlo bitna stvar, građani moraju da znaju, postoji više indicija da je potrebno diskvalifikovati Rio Tinto, a umesto njih uvesti jednu kompaniju koja je u vlasništvu nemačko-kineskom. Kada pogledate malo dublje, to zaista ima logike, tako da sada svi zaista treba da budu vrlo oprezni, da ne ispadnu korisni idioti. Na neki način meni je drago, nije mi drago daleko toga da mi je drago, ali znala sam da ovaj zakon neće ovako proći, što možda nije ni loše, jer kažem, tu energiju i tu pažnju javnosti treba iskoristiti da se mnogo
kvalitetnije taj zakon promeni i da stvarno svi budu bezbedni, a ne da pojedinačno delujemo. Radi se o sledećem. Sećate se da je ministarka Đedović potpisivala neku deklaraciju s Evropskom unijom. Al tako, znači Evropska unija ima svoju agendu koja se bazira na, znači, na kritičnim sirovinama. Znači oni su pre 20 godina neko od inženjera je rekao: "OK, mi ćemo da sprovedemo zelenu agendu da sve bude bezbedno, čisto, bez CO2 i tako dalje i tako dalje." Međutim, ta agenda ima jednu sistemsku grešku, a to je da ne postoji u prirodi, na zemljinoj kugli, do sada je evidentirana tolika količina kritičnih minerala da bi se to uopšte moglo sprovesti. Baš tada kada je meni oduzeta reč, krajnje van poslanika, isključivanje mikrofona, ja sam i krenula da kažem da bi gospođa Brnabić za početak mogla da pročita upravo tu direktivu Evropske unije. Evropska unija ima svega 10% kritičnih sirovina, a 90 planira da nabavi. Ta nabavka je trebala da ide od Rusije i Kine, dešavanja na relaciji Ukrajina-Rusija, znači Rusija je stavljena van plana, je li tako? A Kinom, oni Kinu svakako ne smatraju prijateljem, odnosno partnerom, tako da je zbog toga počeo tako veliki pritisak na Srbiju. E sad, izvinjam se, nešto smo još... Pitao sam te vezano za... Da prokomentarišeš samo to što je rekla Ana Brnabić da vi zapravo radite za Rio Tinto, vi kao opozicija. Tako da ja verujem da na neki način vlada traži strategiju kako da izbaci Rio Tinto iz igre, ali da za to iskoristi opoziciju, da bi se onda otvorilo pitanje eventualno neke naknade štete, a da onda, ili čak možda da se kaže da oni neće moći da ispune ta očekivanja u pogledu bezbednosti i zaštite životne sredine, a da se onda na mala vrata uvede upravo taj kinesko-nemeški konzorcijum, koji sada, po saznanjima koje su do mene došla, a za koja imam osnova da verujem da su istinita, vrlo često posećuju sad navigator, centar gde je sedište Rio Tinta, i ti sastanci se vrlo često odigravaju. Dakle, neka igra iza toga postoji. Ovo zašto sam pomenula Dubravku Đedović i tu deklaraciju, znači ona je deklaraciju potpisala sa Evropskom unijom, a Rio Tinto, odnosno Rio Sava, da budemo precizniji, nije Evropska unija, je li tako? Znači, mi smo zato i postavili pitanje kao poslaničku. Dobro, recite, imajući u vidu da ste vi potpisali tu deklaraciju s Evropskom unijom, ko će da odlučuje o rasporedu naših sirovina? Da li Evropska unija, na šta ste se obavezali, ili onaj ko je nosilac istraživanja i postao nosilac eksploatacije? Tako da vi već tu, znači sada možete da vidite da tu nešto nije logično i da se neka igra igra. Ja mislim da se ta igra igra, da se, znači, izbaci Rio Sava, da uđe ta druga kompanija, i zato nisam da se možda sad ide da se na ulici donese zakon o zabrani eksploatacije litijuma i bora, nego baš onako kako sam rekla u Skupštini, da se donese prvo plan razvoja, da se onda donese prostorni plan, da se vidi za šta se Srbija opredeljuje. Nikako ne smemo zaboraviti prirodne bogatstva Srbije, njenu sposobnost da ovde na neki način razvije i poljoprivredu, turizam. Mi imamo isto banje koje su praktično apsolutno neeksploatisane na način na koji to može da se radi, a s druge strane, kada imamo forsiranje samorudarenja, to jednostavno ne može se spojiti, jel tako? Ako neko želi da veruje ministarki Đedović da će sve normalno da se nastavi, da je to maltene podzemni rudnik, nikoga skoro neće ni videti, nikakav uticaj neće imati, mislim da su to obične, stvarno, ne znam, zaista, možda ima ljudi koji mogu tako nešto da poveruju, to je prosto nemoguće, i svi oni koji su se izjašnjavali da je takav projekat moguć, evo, obratite pažnju, su uglavnom inženjeri sa rudarskog fakulteta, ali tako, koji su govorili o tehničkoj mogućnosti da se napravi rudnik, što je sasvim jasno, ali oni nisu hemičari, oni nisu biolozi, oni se ne bavi zaštitom životne sredine na taj način na koji se bavi biološki fakultet, na primer, koji je dao negativnu studiju, ili, na primer, ET fakultet, koga pokušavaju sad izbaciti iz igre, jer je evidentno da je njihovo naučno-nastavno veće protiv tog projekta, odnosno da smatra da tako nešto nije
za nas prihvatljivo i spremno da na neki način učestvuje u tome da pomogne šta bi imalo smisla, na koji način se postaviti, a upravo imajući u vidu da ono što se ovde promoviše, a to je da je litijum ta sirovina zbog koje će se svi ti rizici nastupiti, sirovina kojoj drastično pada cena na kako na kineskom, tako i na američkom berzanskom tržištu i znači, na neki način po stanovištu naših najeminentnijih stručnjaka to nema budućnost. Čak i sada se te baterije zamenjuju sa drugim litijum-ionskim baterijama, tako da vrlo je nezgodna pozicija kada vi nešto hoćete da isforsirate i onda tražite ko bi hteo da vas u tome podrži. A primetit ćete svi da se rasprava o toj temi uvek vodila za implementaciju, kada je radna grupa formirana 2020. godine. Nije formirana radna grupa da se razmotri opravdanost projekta Jadar, nego je formirana radna grupa za implementaciju projekta Jadar. Razumete? Tako da i danas kada kažu u Skupštini kao pa da, znate li, nije sve gotovo, kao to će tek da bude. A u isto vreme imate predsednika koji, opet ponavljam, van svojih ustavnih nadležnosti ide i on obećava sirovine, potpisuje neke tamo sporazume, alijanse o baterijima i tako dalje. Ali ono što ljudi moraju da shvate, što ja baš bih želela da ne zaboravim da to ovde pomerem, znači našom državom trenutno stvarno upravljaju ljudi koji su apsolutno nesposobni i nemaju osnovna saznanja za stvari koje obavljaju. Garantujem vam da biste bilo koja firma u Srbiji koja 10 godina posluje sa u plusu, znači da nije gubitaš, da dovedete 5 ljudi iz te firme i da postavite u vladu, za 3 meseca bi videli ogromne pozitivne razlike. Zašto? Zato što se ovde sve radi bez osnovne analize. Svaka firma koja bi tako radila bi bila u blokadi, vrlo brzo i propala bi. Znači, vrlo je teško opstati na srpskom tržištu. A s druge strane, znači dok neko mora da bude toliko sposoban da bi ovakvim uslovima opstalo, vi imate na čelu najvažnijih državnih funkcija ljude koji jednostavno, eto ta Dubravka Đedović je, znači ona je nama u Skupštini referisala iz brošure Ergo Strategy Grupa koja je napravljena po narudžbini Rio Save, znači koja se bazira na ceni litijuma od pre 2 godine, koja je drastično kada je bila 15.600 po jednoj toni, je li tako? Sada je 10.600, znači drastično je pala cena, znači samo moment. Znači, vi niste kadri čak ni to da napravite element, malte ne onu analizu što radi svaka domaćica kad hoće da pravi ajvar. Vi to ne možete da uradite. A sada se vidi da oni to zaista ne mogu da urade. Zašto? Zato što se oslanjaju. Onda, a sa druge strane, dobijete onda to preterivanje da kažem, u nekom stilu Siniša Malo koji je pričao 3.500 radnih mesta i tako dalje. Svako koji je otvorio tu brošuru mogao je da vidi da je 3.500 pik i najveća mogući broj zaposlenih i to samo u prve 2 godine u fazi izgradnje. A da kažem da je kao u vidu stalno zaposlenih bi bilo oko 1300 i znate šta, stvarno ja za to kažem treba pročitati, kada otvorite vi vidite da piše da je 205 lidera. Kakvi su 205 lidera u rudniku? Znači, prvi put sam to čula, zaista sam se nasmijela. Šta to znači? To znači da ćemo mi sigurno imati na tim najvišim menedžerskim pozicijama strance koji će imati enormne zarade, da ćemo imati 700, u tih 700 ljudi neke, uključujući inženjere i stručnjake koji će biti naši, naših može da bude, sad da ne procenjam koliko god da ih bude, ali je to je ipak simbolično, odnosno je ceo projekat, i 300 nekih operatera koji će verovatno raditi neke fizičke poslove. Znači, i onda kad vam neko kaže to će pojačati zaposlenost i tako dalje, samo je potrebno pažljivo slušati one koji propagiraju projekat. Znači, njihovi argumenti su apsolutno smešni, zaista mogu da kažem smešni. To je možda i razlog zašto se prostor suzio, zašto je postalo čak i 2 minuta u Skupštini opasno bilo šta reći, jer jednostavno to dovodi u pitanje sve ono što oni pričaju godinama. Zašto oni mrze toliko Ratka Ristića? Zato što je prvi, na neki način mogu slobodno kažemo, osvojio javnost, odnosno objasnio ljudima o čemu se tu radi. I ovo je možda prvi put da kažem, ta vladajuća struktura trči sa argumentima i praktično da kasne. To se njima inače ne dešava. Ovde su vrlo svesni da su zakasnili i da prosto njihova propaganda sad više ne može da da efekte jer su ljudi shvatili. Znači, čak i oni koji možda vrlo slabo o čemu razmišljaju, kažu pa čekajte bre, tu se stvarno mogu zagaditi vode.
Pa naravno da se mogu zagaditi vode. Samo ta količina vode koja bi se mogla, na primjer, flaširati je neuporediva u odnosu na projekat Jadar. Ja sam u Skupštini rekla da kakav je to sjajna stvar ako njima pripada 95, a nama 5% od profita. A znate kada ostvarujete profit? Onda kada ga kompanija prikaže. A da ne kažem dalje, da naš zakon o porezu na dohodak, na dobit pravnih lica predviđa poresko oslobođenje od 10 godina za takve ulagače. Da, oni će čak i da traže one benefite koje dobijaju strane šta, firme koje se ovde otvaraju. Znači, imamo u startu 10 godina nemate porez na prihod. Imate onda samo rudnu rentu, koja je, da kažem, 5%, zaista simbolična, ali ona nije obračunata na vrednost retkog tog minerala, nego na vrednost prihoda, profita, izvinjam se, to je stvarno vrlo rastegljiva kategorija. Zatim, znači, vi ćete suštinski imati samo taj neki broj zaposlenih, pa pogledajte Bor, koliko ima zaposlenih naših državljana. Pogledajte Ling Long u Zrenjaninu. Ja sam imala priliku skoro da krenem, da prođem baš u vreme kada se zatvara fabrika, svi do jednog su bili strani državljani. Jer, mislim, idim prosto da su Kinezi. Znači, mi nemamo čak kao država ništa ni od toga. Svi ti ljudi koji bi možda i bilo od tih 1300, da kažem, možda bi bilo 500, 600 naših, na primjer. Što kao ti? A treba tolike porodice da iselimo, da im sve što do sada su radili uskratimo, samo maline se godišnje izveze oko 280, na primjer, miliona eura. A oni nama kažu da će u najboljem periodu tih 20 godina 180 miliona biti njihov na neki način utice na budžet. Znači, te stvari kada stavite na papir, jednostavno vidite svu pogubnost. S tim što mi smo, svako to ulaganje u strane ulagače je zapravo uvek bio vrlo poguban projekat, jer baš sad što ste pomenuli, mimo onoga što znamo sada, mi ne znamo koliko bi naša država bila spremna da subvencioniše i da da neku subvenciju na sve to, zato što investicioni ugovor koji je predviđen zakonom o rudarstvu ne predviđa ništa od toga, ni minimume, maksimume, samo kaže da investicioni ugovor zaključuje vlada investitor. Znači, vi nemate ideju šta su oni spremni sve da daju, a znate da su vrlo široke ruke. A infrastruktura je već obećena. Infrastrukturu celu mi gradimo, mi to finansiramo iz kredita sa kamatama do 8%. To su pogubne, nenormalne zaista odluke. Tako da ja se iskreno nadam da bi da će na ovakoj temi, konkretno projektu Jadar, moći da se otvori mnogo veća tema, a to je potpuno strateški pogrešna odluka da države da ulaže u strane investitore, da od toga praktično nema ništa, vi od izvoznika suštinski nikada nemate neki značajan uticaj na budžet. A sa druge strane, znači, ovo je samo pogubnije od svih dosadašnjih ulaganja, jer bi uključivalo i velike ekološke rizike, posebno na dug period, skoro je nemoguće da se ne dese, i trajnu degradaciju prostora. Dakle, apsolutno poguban projekat. I evo, ti kao advokat možeš da nam kažeš jedan pozitivan primer, ali bi prvo, u stvari prvo bih teo samo da kažem, evo, cena litijuma danas je 10.700 dolara za tonu, a gledao sam inače kako se kretala ta cena na godišnjem nivou, dakle, znači 10.000 je otprilike cena, a ono što je interesantno, dakle, jeste kako se ta cena kretala kroz godine, i evo, baš sam imao prilike da to ispratim na jednom od ovih statističkih sajtova, i tu se dolazi do jako interesantnih podataka. Krivulja drastičnog pada. Yes. Da, znači, tako. To je išlo u neke neverovatne, da kažemo, brojeve kada je počeo rat u Ukrajini. A to vam govori samo još jedno, da nije litijum tema, da je litijum zapravo na neki način i pokrivalica. Znači, priča se da u tom kraju verovatno postoje i rezerve nikla, kobalta, uranijuma i tako dalje. Dakle, definitivno Rio Sava bolje od nas zna kuda idu litijumske baterije. Sigurno zna bolje, jer prosto ako već ima namer da uloži taj projekat, s tim što, znate kako danas kažu, oni će uložiti 2,55 milijarde eura, pa hoće, tako što će instalirati neku opremu koja može da vredi 100 miliona, oni će reći vredi milijardu. Ko će to kod nas da proveri, da ospori? Znači, ljudi moraju da budu svesni da je sve postalo jedna velika manipulacija, i sama činjenica da
da i cena litijum drastično pada, da, pa evo, imali smo skoro slučaj isto ove fabrike u Švedskoj koja je bankrotirala, koja je bila maltene ono primer kao zelene ekonomije, ponos i tako dalje, znači Porsche je otkazao sve narudžbine, Mercedes je otkazao, znači Volkswagen je odustao od gradnje svoje fabrike, znači to jednostavno nema perspektivu. Ali perspektivu imaju i drugi mineralni i drugi retki minerali za koje mi ne znamo što se tamo sve nalazi, odnosno niko nam neće ne reći. Evo pogledajte sad u politici pre neki dan, meni je onako izašao na telefonu, piše, ne znam, Srbija će postati najveći svetski proizvođač bakra. Ja sam se naježila kad sam to pročitala. To u prevodu znači iskopat ćemo sve što imate od zaliha bakra. Nećete imati više ništa za vaše potrebe. Dakle, slušala sam čak jednog inženjera iz Bora koji je pričao kako se uvek vodilo računa i koliko se kopa i eksploatiše i tako dalje, da to bude na neki način zaista opravdano i onda dovedete nekoga koga kao, još zovete strani investitor, koji zapravo potpuno sve vaše rudne resurse uzme za sebe. Razumete, proizvodnja se drastično povećala, a sada najavljuju još veću ovaj proizvodnju. Međutim, vi kad vidite naslov Srbija postaje najveći svetski proizvođač bakra, to onako zvuči kao korektno, neka lepa vest. Ali zato kažem, treba prevesti šta to znači. To znači da ćemo mi ostati bez bakra. Ovde u Jadru se osim litijuma nalazi i bor i borati. Znači po toj našoj studiji koja je pre 10 godina poslednji put rađena u vidu neke strategije o mineralnim resursima, je rečeno da Srbija neće imati dovoljno borata, pa da će morati za neki deseta godina da računa na uvoz. I zamislite vi sad, koji to domaćin daje u bescenje praktično nekom nešto što će njemu trebati? To niko, zato vam kažem, verujte mi, iz dana u dan sve sam sigurnija. Svaka firma koja u Srbiji posluje pozitivno u narednih 10 godina, dovedite 5 ključnih ljudi iz te firme, već za 2 meseca ćete vidjeti ogromna promjena u upravljanju državom, jer oni ljudi jednostavno nikada to nisu radili, nemaju želju da nauče, kod njih su sve papiri koji stižu, neko im napisao, pročitaju ovo, oni su odlični glumci samo, zaista i samo taj nastup imaju, mislim po meni baš i nisu nešto savršeni, čak ni glumci, ali znači to je to. Nema ništa iza toga. Ljudi možda misle tu ima iza pa neka strategija, pa neka analiza, pa sad evo vidim, ljudi fantaziraju kao tu će se povezati proizvodnja. Čega proizvodnja? To su bre, odsustvo elementarne logike. Ako neko eksploatiše, to je njegovo. Kakva Srbija, kakva proizvodnja? To su, znači ne moraš uopšte da budeš mnogo pametan da bi ne to mora zaključio. Da ti proda. To je elementarna možda logika. Možda proda kome hoće. Tako je, možda proda. Pa upravo u toj studiji Ergo Strategy Group se govori da će oni nastojati da uzmu koliko mogu od roba i sirovine iz Srbije, ali da će se rukovoditi tržišnim cenama. Što znači niko tebi ne obećava ni to što će oni kupovati, na primjer, da li sumporna kiselina, razni drugi agensi ili bilo šta od radne snage pa dalje, znači oni će se rukovoditi tržišnim principima. I onda vi kažete, mi ćemo da, ne, nećeš ti da proizvodiš, ti ćeš da daš u bescenje. Da, i kaže se pravit ćemo i baterije, automobile i tako dalje, ali evo sad sam našao ovu tabelu, 10.700 je otprilike danas cena litijuma za tonu u dolarima, prošle godine 46.000, znači palo je za 4 puta, 2022. 68.000, znači to je neverovatan pad, znači petostruko je jeftinije odnosu na taj rekord. Zato što se ispostavilo da je projekat pogrešan, zato što se odjednom povećala strašna tražnja, a pala ponuda, i onda jednostavno u tom disbalansu prosto tržište odreagovalo i zato su i počeli da propadaju ovi koji proizvode te baterije. U ostalom, one su i opasne. Da, to smo videli. Vi imate sad niz prostora gde je zabranjeno ući se, jer to ne može da se ugasi. Prosto ne može da se ugasi. Garaže, na primer, zabranjeno je da električni automobil držite u garažama koje se nalaze u nekim zgradama ili da uđete u tržne centre. Ali shvatite koliko je to agenda, mi smo isto to poslaničko pitanje postavili, kad smo pitali dobro, evo, u Srbiji postoje punjači, besplatni, evo mu Merkator. Ko plaća tu struju? Ko plaća tu struju? I drugo, kako se proizvode energija? A znate kako se proizvodi? Pa isto od dizela. Znači oni stave generator koji proizvodi struju, koja puni auto, koja je električan, koji navodno štedi naftu. Tako, zato kažem, znači ova tema je test inteligencije.
Znači, vi prosto vidite da su ljudi koji su u stanju da ponavljaju te floskule, da oni ne da nemaju sopstveno mišljenje, već da čak na neki način nemaju mogućnost da ga generišu. Ljudi su nekada zaista dosta više razmišljali, sada im je potrebno da neko kaže šta da razmišljaju i to se vidi. Tako da, ali znate zbog čega je ovaj projekat specifičan? To je neka ključna stvar koja, čini mi se, malo se zaboravlja. Za razliku od mnogih velikih, mogu slobodno kažem, krađa, jer svi ti veliki projekti suštinski služe za korupciju i za krađe, mislim, one i matematički svoje opravdanje nemaju, stoji potpis uplate na račun i raspolaganje novcem. Ovdje je situacija malo drugačija. Ovdje mora da se dođe na teren. Raspoloženje u narodu je tako da na teren teško, da može bilo ko bilo šta uraditi na terenu. Mislim, može se dovesti sutra i vojske policije, što ja nikako ne bih voljela, ali nisam ja ta koja bi išla u sukup. Nego, znači, radite nešto protiv volje naroda. To prosto nikada pre nisam vidjela. Vidjela sam razne stvari, vidjeli smo svi da je ovaj projekat neposredno pred izbore povučen, je li tako? Je li on bio deo propagandnog programa? Ne. Predizborno, ne. Nije se pominjao, čak je se pominjao. Rečeno je da je mrtav. Tako je, rečeno je da je potpuno završeno, godine. Da bi onda odjednom oživeo nakon izbora, kada je kao sve bezbedno, izvinite, za to nisu dobili legitimitet i nikada ranije nisam vidjela ovoliku upornost da se gura nešto za šta se zna da postoji veliki otpor naroda. Ja sam sigurna da oni koji se bave tim procenama, a mislim da se time najviše i bave, to znaju. Tako da vidjet ćemo epilog, ali mislim, do toga sigurno neće doći, jer prosto ne postoji jedna stvar koja govori za naspram, da kažem, svih onih štetnih posljedica koje mogu nastati. Tako da možda je ovo i dobro da moramo nekad prosto preseći put koji idemo, jer ovo je stvarno postalo odavno neizdrživo. Jeste, i ova situacija, dakle, da imamo primjer, evo odmah pored nas u Rumuniji, da je rumunska država zapravo dobila spor protiv jedne kompanije slične Rio Tintu vezanu za eksploataciju zlata u ovom njihovom slučaju, koje je trebalo da se otvori na sličan način kao što se pominje da će se otvoriti Rio Tinto u Srbiji, da su ljudi ustali i da je država ušla u sudski spor. To je oko te priče, oko penala koje ćemo da ali plaćamo. Vidite, to su sve... I na kraju rumunska država dobila taj spor i ne mora ništa da plati. A zahtev je bio 4,5 milijarde od te kompanije. Pa, naša država u ovom sastavu bi sigurno taj spor izgubila i onda bi podelila taj novac, je li tako, u nekom određenom procentu. O tome uopšte nema diskusije. Ali 2017. godine je potpisan memorandum sa Rio Savom i Rio Tintom i vladom Republike Srbije, kako ćemo mi taj projekat da podstaknemo, da se formira radna grupa za tu implementaciju, da se tu infrastruktura je praktično preko tog memoranduma, da kažem, i krenula u finansiranje, ali naravno na kraju piše nešto što bi trebalo da bude korektno, a to je da je to bez bilo kakvih obaveza i odgovornosti. E sada, kada su 2022. u januaru ukidali, rekli su to je to gotovo, ništa nema, a sad su se odjednom setili, jer tako, imali bi štetu. I onda smo mi normalno pitali šta se desilo u međuvremenu da bi promenilo tako mišljenje. Ali čulo sam argumente kako je to ozbiljna kompanija, velika kompanija, koliko posluju i tako dalje, kako bi oni, ne do bog, za slučaj nekih šteta nešto platili. Kome platili? Rio Sava je samostalna kompanija, osnovana po domaćim srpskim zakonima. Znači, oni su po potrebi stranci, po potrebi su domaći. Čekajte, ne možete menjati uloge onako kako vam odgovara. Ili ste domaća kompanija, ili ste strana kompanija. Rio Sava je domaća kompanija. Prema tome, ja bih onda rekao, gospode, izvinite, kakva arbitraža, kad ste vi domaća kompanija. Tu ste već koliko godina i tako dalje i tako dalje. Tako da i sa pravne strane velika su pitanja. Tu pitanje naravno da li ima nešto još što mi ne znamo, što isto nije isključeno, jer vidite da oni, otišao Marko Đurić, potpisao nešto, on za energetski sporazum. Marko Đurić. Znači, Marko Đurić, energetski sporazum. Pa zar to nije da se svaki prosječan građanin uplaši? Šta znam, Marko, šta znam ja o energetskom sporazumu? S tim što bi ja bila toliko odgovorna da angažujem ljude da možda obrade temu, što garantujem da Marko Đurić nije uradio, a potpisuje čovjek nešto. Oni obećavaju naše resurse stranci. Oni ne shvataju da je jednostavno, oni prvo više uopšte nemaju tu popularnost u narodu.
Znači, Srpska napredna stranka. Jednostavno, znači, prvo kao stranka ne postoji. Znači, to je, ona se oslanja na jednog čoveka. I na to šta će on danas reći ili neće reći ili kakav će signal dati nekom. Drugo, njihova popularnost godinama pada. Sada oni imaju problem u svojim redovima. Znači ima ljudi koji apsolutno u njihovim redovima znaju šta je ovo i ne žele. Drugo je što imamo mi niz tih koji su sasvim slučajno u skupštini, ali jednom se moraju ovo završiti. A ja sam, mogu da vam kažem, analizirajući sve ovo i posebno gledajući ovoliko forsiranje, mimo volje naroda, mogu da vam kažem da mislim da neće ovo više tako dugo ne trajati, jer prosto ne održimo. I znate šta? Dolazimo u pitanje osnovnih finansiranja budžeta. Vidjeli ste prosvetne radnike koji traže povećanje 16%. Cene su otišle odavno preko 100%, ako ne i više. I neko vam traži 16%. To je zanemarljivo. Znate zašto ne može da se odobri? Zato što nema novaca za to. Zašto će se opet sad da bude prosvetne... 6 milijardi u budžetu. Pa vidite, zašto će... Pa da, ali to su nam, ali od toga vi treba ja da... Ja podignem kredit i kažem imam, ne znam, 500.000 na računu. Pa da, ali treba da platite prvu ratu Rafala. Treba da vratim milion i pol. Ali treba da platite Rafale, ali tako? Koji nam tek, koji će moći samo ko batenice da lete. Rafali. Rafali su 3 milijarde, a ukupno ulaganje Rio Save 2,2 milijarde. I to kažem vam, to na bazi onoga koliko oni kažu da su uloženi. Koliko oni kažu da vredi oprema koju će ugraditi, a ne realno. Razumete? Znači, ako je to toliko dobar projekat, zašto ga država ne pravi? Jer biste onda bar znali o čemu se tu radi. To kao kaže, vi nećete budemo kao Norveška. Ne, Norveška kopa svoju naftu. Odnosno eksploatiše. A ne da je za 5% rudne rente. Tako da, ja svakako mislim da će sigurno još dugo godina proći pre nego što se bilo šta promeni u tehnologiji eksploatacije. Sada sam sigurna da je to suviše, apsolutno da o tome ne treba pričati. Sve što ima takve mogućnosti da ugrozi životnu sredinu, za mene prosto nije tema, ali vidjet ćemo u bliskoj budućnosti kuda će ovo voditi. Znači, prosto, znači, ima isto više naznaka da je poslednje tri plate za MUP su isplaćene, poslednje, na primjer, kažu da je EPS dao novac, što je sasvim logično. Znači, vi jednostavno pravite budžet sačinjen od niza promašenih projekata. Pravite nacionalne stadione. Evo, pre neki dan sam prošao slučajno kroz metro kod Vuka. Ja bih molila svako koji u prilici samo da siđe. Znači, ja stvarno sam jedva sam izdržala da prođem koliko se osjeća i koliko je grozno. To je dokaz propalog projekta. Tako će da izgleda Expo za par godina posle. Ko će to da održava? Za koje svrhe? Toliki prostor. Pa evo, Grci su imali problem sa ovim terenima za olimpijske igre koje su bile u Atini. To je sad gomila nekog, ajde kažemo, poluurušenog naselja gde se sve raspada i to je jedan primer te, ajde kažemo, propale investicije. Samo da vam kažem par stvari, evo, da bude jasno. Znači, ovo sve imate u izveštaju državne revizorske institucije. Znači, mi ćemo izgraditi infrastrukturu za Rio Tinto. Povučena sredstva samo u 2023. godini su 82 miliona od Unikredita Ruma Šabac Loznica, zatim 127 miliona Banka Inteza, isto Ruma Šabac Loznica, zatim Banka Inteza, isto Ruma Šabac Loznica, 118 miliona. Šta zatim, Ruma Šabac Loznica? To je put? To je sama saobraćajnica. Onda plus, znači, Export-Import Bank of China, znači 41 milijona. Sve zajedno vam je 386,5 miliona eura za saobraćajnicu. Plus, na ovo dodajte prugu Loznica-Valjevo, za koju ne znamo koliko iznosi, pitali smo vladu, kao poslanici čekamo odgovor. Plus, nikako nemojte zaboraviti, ekspropriaciju, sve ovo da bi se izgradilo. Svim ljudima mora biti plaćeno, i zemljište, i sve što se na zemljištu našlo. Znači, to je... Znači, mi ulažemo praktično više nego Rio Tinto u samom startu, je li tako? A vidite, na primjer, ovo, kakve su naše i zašto nema para za prosvetne radnike? Evo ovako. Francuska agencija za razvoj, razvojna politika zelenog rasta u Srbiji, evidentirano povlačeno u 23. godini 135 miliona eura. Merrill Lynch International, investicioni i programski projekti i budžetski deficit, subvencija za nabavku prirodnog gasa i električne energije od strane Elektroprivrede Srbije, evidentirano povlačenje u 2023. 300 miliona eura. MMF, agencija, alokacija specijalnih prava vučenja,
2021. godine, evidentirano povlačenje 2023. godini 949 miliona specijalnih prava vučenja. IDBR, znači projekat pružanje podrške finansijskim institucijama u državnom vlasništvu, 7 miliona. Zatim infrastruktura, pazite, infrastruktura u obrazovanju Srbije, evidentirano povlačenje 8 miliona eura. Centar za dualno obrazovanje, evidentirano povlačenje 23. 5 miliona eura. Znači mi potpuno radimo nenormalne stvari, samo što ljudi ovo ne čitaju. Ja ih zato upućujem, moramo se ljudi uključiti sve malo u ovo što se dešava. Znači niz propalih, potpuno pogubnih. Sada se čak pominje neki Zdravitas, što je isto ovaj, u osnovnim školama kao za decu evidentira, ne znam koliko je to koštalo. Znači sve to, znači našim financijama, pitanje je stvarno ko više upravlja. Siniša Mali sprovodi, to je jasno. Znači mi dajemo novac, pa onda ima kao nešto škola na daljinu, kao za uvođenje interneta. Milioni i milioni eura. Kakva je škola na daljinu? A onda prosvetnim radnicima ne možeš da platiš 16%. Ili poljoprivreda. Evo, uskoro će biti ponovo protesti za subvencije. A zamislite subvencije koje se isplaćuju zato što naši mlekari nemaju nikakvu računicu da otkupljuju mleko, već uvoze mleko iz Poljske, da, mleko, koji je razblaženo se, kineskom mleku, koje da prodaju ovde kao sveže mleko. I zato ima mleka za bacanje sada, da. Tako da, znate, ali nemate mleko tog kvaliteta. Da, da, nemate pravo mleko. Nemate pravo mleko. Da, da. Tako da, znate šta, ko hoće da vidi, može da vidi da smo mi stvarno dovedeni u situaciju iz koje se ne možemo izvući. Tako što ćemo jednostavno misliti da će jednog dana da se da na drugu nogu ustane, na primjer Đedović ili Brnabić ili tako nešto. Pa će oni odjednom sada kažu: "E, danas okrećemo novi list" i tako da. Oni ne mogu to da urade. I da hoće čak, oni prosto nemaju kapaciteta za to. To je jasno svako ko gleda. Tako da, znači sve što ono što smo ubeđivani do sada, pustite, nije to stvar. Ne, ovo je ovo. Ova politika su zapravo naše životi. Ona određuje da li će biti okvirni zajem za infrastrukturu u obrazovanju Srbije ili će biti prosvetni radnik koji će želiti da dođe na posao i sutra neki student koji će hteti da bude prosvetni radnik. Ovo određuje. To je ono što smo mi proglasili da pripada Siniši Malom, Đedovićki, Brnabić. Zbog toga se ovo sve danas dešava. Ne zbog nekih drugih stvari. Evo, i da se podsjetimo da si se ti dugo bavila ovim, da kažemo, problemima vezanim za ljude koji su, da, ljude koji su zapravo postali žrtve tog novog doba, tog modernog ropstva koje nema one klasične bukagije, ali koje nosi ekonomske bukagije kakve su možda i gore u nekim situacijama nego one iz srednjeg veka. Interesantno je to da smo došli do tačke kada izvršitelji mogu šta god žele da rade, da bukvalno mogu da ljudima uništavaju živote, mogu da čak sami su izmislili kategoriju nagrade koju im plaća dužnik, ne onaj poverilac, ne onaj koji ih je zadužio da oni naplate, nego taj koji treba da plati taj dug sa sve kamatom mora još da plati nagradu izvršitelju koji ga je opračkao. Znači šta, ja samo razmišljam ovo, kada bi sad, sutra bilo u skupštini... Hoćete li se to ukinuti? Vidite, ja sam apsolutno na toj liniji i cela naša, naravno, pokret i grupacija, jer znamo koje to štete proizvodi. I samo, evo, dok si to čitao, ja zamišljam Anu Brnabić i tu temu i kada bi ja uzela reč, ona bi verovatno prvo što bi mi ugasila mikrofon i rekla opet da pričam neistinu, zato što je zaista to što piše u zakonu o izvršenju i obezbeđenju potpuno nemoguće, a to je činjenica da možeš, da ne znaš da se protiv tebe povede izvršni postupak. Znači, i to za stvari i za koje si znao da su moguće i da nisu moguće. Znači, potpuno na stranu stavljam izvršne isprave koje su proistekle iz neke parničnog postupka. Tu čovek zaista zna da je bio učesnik u nekom postupku i da je dužan. I to nije sporno. Ja zaista za to, ono, bilo bi izvršenje brzo, ne bilo neki problem, jer ti godinama znaš i moraš da si sprema na ishod. Ali, evo sad smo imali hiljade računa EPS-a koji je utužio korisnike električne energije. To radi se, evo ljudi neka provere, neka svako ode kod izvršitelja kogod dobije, pa neka zatraži uvid. Znači,
ta izvršenja se baziraju na štampanim kopijama, ne na originalima. Neko je dozvolio da izvršitelji, mimo onoga što je dozvoljeno, znači pokrenu postupke izvršenja i da stave pečate kao da je sve u redu, na potpune kopije koje su oni odštampali. Znači, to više nije nezakonitost. Ali to moraju ljudi da plate ili ne moraju? Po zakonu? Pa znate šta, ajde samo nek me neko kaže da se seća izvršitelja i izvršenja i EPS-a kad je bila, na primjer, bombardovanje 99. Znači, kad su bile krizne godine, niko nikad nije pričao o tome. Nego o čemu se radi? Potrebno je da će formirati što veću krizu u EPS-u, potrebno je izvršiti sa naše strane ulaganja da bi sutra oni već raspoređuju kome će da daju šta, kome će da daju hidrosektor, kome će energetski i tako dalje. Znači, to je drugo što ljudi ne prate. Znači, strašne stvari se dešavaju. Meni je isto granga, kao što je ovaj projekat, na primjer, Jadar i ovo rudaranje, isto toliko energetski sektor je nešto što je jezivo ono što se planira. Ja zato kažem, ljudi, ako mi nešto ne uradimo brzo, pametno, ako se ne osvestimo, kao što je Narodna skupština sada praktično formalno ukinuta, saziva se po volji predsedavajući, a ne po zakonu i ne po ustavu, uskoro mi bismo, znači kako je, izvinjam se, suštinski ukinuta Narodna skupština, uskoro bi trebalo onda i formalno ukinuti. Šta će Narodna skupština, o čemu da odlučuje kada mi više ne budemo imali bilo kakvih naših resursa? Znači, slobodna volja građanina Srbije će se svesti na to da li da radi kod jednog stranog poslodavca ili kod drugog. Za tako nešto, dozvolite, vam ne treba ni vlada, ni skupština, je li tako? Pa ni predsednik. Još uvek ti resursi nisu predati, neću da kažem prodati, nego predati, zato što iza toga ne stoji nikakva prodaja, nego stoje dogovorene unapred kombinacije. To su zadaci zbog koga je dovedena ministarka Đedović. Taj stručni njen, navodno tim iz nadzornog odbora, pogledajte samo, idite, pogledajte ko su biografije tih ljudi. Znači, to nisu ljudi koji se razumeju bilo šta. I ti Norvežani, oni imaju potpuno jedan sektor kojim se bave, znači u sve ostalo se ne razumeju. Tako da još uvek nije sve gotovo. Zaista još uvek nije sve gotovo. Trebalo bi ozbiljno se baš na ovoj temi, kao što je projekat Jadar, zamisliti, organizovati, i stvar se može preokrenuti. Zašto se ne bi mogla preokrenuti? Tama posla. Ali ne može se preokrenuti ako mi sve to budemo mirno gledali, možda na nekoj društvenoj mreži kritikovali i reći, eto, to je tako. Ne, to uopšte ne mora da bude tako. Znači, treba pogledati činjenice u oči. Činjenica je da našom državom upravo ljudi koji ne samo da nemaju moralne karakteristike, da budu predvodnici jedne nacije i posebno naše nacije koja ipak ima svoju istoriju i ima, da kažem, bogatu istoriju, ne istoriju, nego bogatu istoriju, ako ju sto nemaju, oni nemaju elementarna znanja, a posebno nespecifična znanja. Tako da, ja se nadam da, mislim čak da je to buđenje i prilično dobro počelo, bar se meni tako čini, jer vidim da sada, vidim po mojim, kažem, komšijama bukvalno, koji su gledali, vidim po ljudima za koje znam da pripadaju onoj apsolutnoj tvrdoj struji SNS-a koji u 6 ustoji da bi u 7 bili na glasačkom mestu, koji me presreću isto na ulicu, kažu, pa zar je moguće stvarno da ćemo da dozvolimo da nam se sve ovo desi, zarad čega, ja kažem, eto, mislim, pratite. Tako da mislim da je ovo tačka na kojoj se može slomiti. Kažu, vi sad hoćete da rušite vladu. Svaka opozicija koja neće da, koja nema tendencije da postane vlada, po meni ne treba da uopšte bude ni opozicija. Razumete? Mi smo razvili sistem gde smo napravili jedan najudobniji mogući sistem, ne samo za vlast koja radi bilo šta, nego i za opoziciju koja može da ne radi ništa. Po meni, naravno, pa šta je loše u tome? Ja, naravno, kao opozicija pretendujem da grupa kojoj pripadam dođe na vlast. Po meni to je najprirodnije, jel' tako? I da kažemo, gospodo, ovako se vodi država. Znači, moraš da imaš plan, moraš da imaš analizu, moraš da imaš stručne ljude po resorima. Ne možeš da imaš, kako se to zovu, all-around igrače, koji će sada bude Vesić, ne znam, ministar jednog, ministar drugog, itd., itd. Jer oni služe za sprovođenje tuđih interesa. Oni ne prave analize, oni ne prave projekcije. Zašto mi nemamo plan razvoja Srbije? Zato što njih ne interesuje plan razvoja Srbije. Njihova ekonomija se svodi na procente ugradnje. To je svima valjda jasno do sada. Da li takva politika može da se promeni? Može, naravno, ali ne sa njima. I znači, pustite me više te tolerancije.
pa ću on, ne znam, vladati još toliko, pa neće. Mislim, jednostavno potrebno je organizovati se, potrebno je uključiti maksimalno stručne ljude, uozbiljiti ovu stvar, politika nije igračka i ni ovo što smo dozvolili da svako ju uzme u ruke i radi od nje šta hoće, je i naša greška koju možemo da ispravimo samo tako što možemo mi da se uključimo i da animiramo druge da isto to urade. Jedan od zakona koji takođe nije prošao, to je zapravo ukidanje, odnosno to se formalno zove zakon o ukidanju, odnosno o prestanku važenja zakona o rodnoj ravnopravnosti, koji je bio zaustavljen na Vidovdan ove godine od strane Ustavnog suda. To sećamo tamo u Loznici kada smo bili, da smo čuli tu lepu vest, ali nakon toga se desilo da je samo privremeno bio ukinut i onda na inicijativu poslaničke grupe Mi snaga naroda, Skupštini Srbije je predloženo da se potpuno ukine taj zakon, međutim to je vladajuća većina glatko. Vladajuća većina nije dozvolila da se stavi na dnevni red. Znači da se raspravlja, da se bilo šta iznese. E to je ta mašinerija koja je napravljena. Vi ste nekada imali obavezu da u roku od 60 dana stavite svaki predlog zakona na dnevni red. Pa prošao, ne prošao. Danas ne možete da dođete na dnevni red. Predsedavajuća Skupštine Ana Brnabić je, mogu vam reći, i nas sve iznenadila, kada je tako brzo čitala kao stavljam to na dnevni red i tako dalje, kao, mislim, nismo ni mi očekivali, nismo ni dnevni red dobili, zaista. Znači, o tom zakonu nije ni raspravljeno, ne može da dođe da se raspravlja, kamoli dalje. Međutim, da je Ustavni sud taktički samo to odlučio, ja sam znala već tada, nisam uopšte htjela da nastavim, mislim, bilo mi je drago, naravno, da je bar privremeno se pravi neka pauza da bi se vidjelo malo bliže o čemu se radi i za one koji slabije znaju, ali taj zakon se punom parom provodi. Punom parom. Znači, ja pratim sve ove ostale, znači, od sistema obrazovanja, zdravstva i tako dalje, znači, ništa se nije stalo, isto kao za projekat Jadar, koji je najveću ekspanziju doživio posle januara 22. i najviše novca potrošio, ali tako? Tako i ovde, znači, ministarka koja je sad zadužena za rodnu ravnopravnost, Tatjana Macura, ona je rekla da eto, ona misli da možda to kažnjavanje nije baš dobro, s tim se možda ona ne bi složila, ali ostalo nije trebalo ukidati, tako da evo, ja sam spremna što kaže da se opkladim ako treba, baš mislim da će Ustavni sud upravo to da uradi, da stavi van snage odredbe o kažnjavanju, odnosno sankcije, a da zakon ostavi na snazi, što naravno bi bila tragedija, ali kažem, i to je nešto što se može promeniti sa promenom vlasti, sa promenom politike. Ako mene pitate da li sam za to, jesam. Apsolutno jesam, to je najprirodnije. Znači, ja sam opozicija i želim da poslanička grupa kojom pripadam, odnosno ceo pokret, znači, ako bude potrebno, naravno, i sa drugim u nekim koalicijama, ali da osvoji na vlasti i da pokaže kako se država vodi. I to se onda može promeniti. Jer vi kada ste opozicija, vi čak ne možete nešto da nametnete kao tačku dnevnog reda. Znači, mi smo stavili predlog zakona sa strane naše poslaničke grupe, potpisan takav predlog, ali nije došao čak i do dnevnog reda. Podneli smo takođe jedan amandman kada je donošen sad zakon o finansijskoj podršci porodicama sa decom, gde su drastično povećene davanja, što naravno mi pozdravljamo, ali je ostala diskriminacija dece, odnosno porodica, gde bar jedno dete nije bilo kojom vakcinom vakcinisano, što je apsolutna diskriminacija, ja vam to garantujem kao neko ko je jako dugo u pravima. Šta to konkretno znači? To znači? Da li se to odnosi samo na to dete koje na osnovu ne, kojeg se... Ne, ne, bilo ne, koje dete... Evo sad ću da objasnim, mislim da je jako bitno da znaju to građani. Znači, kod nas postoji odredba u zakonu da je potrebno da se kao uslov za tu finansijsku pomoć priloži i potvrda o apsolutno svoje vakcinacije za svu decu. Za svu decu, što ako od nas postoji trenutno 13 obaveznih vakcina. Ta diskriminatorska odredba je uvedena, više ne znam nija kako, ali o njoj čak odlučivo i Ustavni sud je rekao da ona tobož nije diskriminatorska, a naravno da jeste. Moraju gledalci da znaju da, na primjer, na nivou Evropske unije, vakcinacija je stvar dobrovoljnosti, što je i normalno, jer je to jedna, da kažem, medicinska intervencija i naravno, posebno te vakcine imaju neke supstance koje različito deluju
na decu i neka će i pedijatar sam preporučiti da nešto možda ne treba to dete da primi, jer prosto kada se ide na silu onda se pojavljaju neke loši efekti i to nije nepoznato da se dešava. E sad, za razliku od cele Evropske unije, gde vi imate samo Italiju u kojoj su obavezne 4 vakcine i Francusku u kojoj su obavezne 3 vakcine, sve ostalo je dobrovoljno, u Srbiji je sve obavezno. Osim Srbije, znači tu su zemlje Bosna, Crna Gora, Slovenija, znači bivša Jugoslavija, otprilike i Češka. Razumete? Znači, kod mi moramo da testiramo vakcine. Obavezno. A oni će da vide kako to na nama deluje. Znači, to uopšte, ja uopšte ne govorim posebno, ne volim da mi neko kaže da li sam ja sad antivakser ili nisam. Znači, to su jedne uvredljive izraze koji su apsolutno neadekvatni, pogrdni, ne služe ničemu. Stvari o tome da to jeste medicinska intervencija i da svako odlučuje u konsultaciji sa svojim pedijatrom i prilagođeno konkretnom detetu, jedno dete će možda biti podobno da primi sve vakcine, drugo će zbog svog zdravstvenog stanja imati problem, pa će po savjetu pedijatra možda neke i neće primiti. I vi onda kažete da niko od te dece ne može bilo kada bilo koju vrstu pomoći dobiti. E pazite, stvar je toliko opasna da nije dozvoljeno čak da se taj amandman stavi, da se iznese u skupštini. 2 minuta, oni 2 minuta ne dozvoljavaju. Znači, amandman je odbacila vlada, predložila da se ne ustavi i rekla da je o tome već odlučio Ustavni sud, što je potpuna glupost. Znači, Ustavni sud jeste donio takvu odluku, ali to je politička odluka, nije pravna. Posebno vidjeli smo koliko puta taj Ustavni sud nije čitao šta piše, jel tako, u našim zakonima, tako da jasno je da se radi o izgovoru, to je pod jedan. Znači, vlada je rekla, već je Ustavni sud odlučivo da nije diskriminacija, nismo u obavezi, ostaće tako. Zaboravljajući da je evidentno šta vlada radi, znači oslobađa sebe, prebacuje navodno teret na Ustavni sud, umjesto da donese političku odluku da svoj deci omogući tu finansijsku pomoć, a onda u odboru skupštinskom je odlučivala, predsjednik tog odbora je Milica Nikolić, znam slučajno jer je devojka iz Požege, i ono što po mojim saznanjima nema dan radnog iskustva u struci. Ona jeste završila pravni fakultet, ali nema dan radnog iskustva u struci. Takva osoba, tog profila, je predsednik odbora za ustavna pitanja u našem najvećem domu i najbitnijem, slobodno mogu da kažem po ustavu, razumete? E, to su sve dalje posledice. Devojka je odbacila amandman, rekla da je on neuredan. Htjela je da kaže nedopušteno, ali naravno, posledice njenog neznanja, ona čak verovatno i ne razlikuje neurednost od nedozvoljenosti, i sa nekim obrazloženjem da se navodno amandmani mogu stavljati samo u okviru predloženih izmena koje je ovde bio predlagač vlada, što naravno nije tačno, ali to su sve posledice kada vi imate sa druge strane ljude koji nemaju elementarne mehanizme pravničkog razmišljenja. Znači, amandmani se podnose na predloge zakona. I ovo je bio predlog zakona o izmenama i dopunama. Svaki je predlog zakona. I nema tu starih ili novih zakona, sad da ne zbunjem mnogo javnost, ali hoću da vam kažem u najkraćem. Znači, mi smo u takvom stepenu suprotnosti svega onog što bi bilo rasprava, skupštinska diskusija i tako dalje, da oni čak ne dozvoljavaju da se jedan amandman iznese u skupštini, da se obrazloži u 2 minuta, ne čak ni 20, u 2 minuta. Eto, toliko je sistem zatvoren postao. Lek za to neće da bude da se nešto spontano desi, znači lek za to jeste da već koliko na sledećim izborima i taj broj tu deluje sasvim drugačije. Jer vidite, mislim da je Đorđe Vukadinović objavio koliko je ljudi glasalo za, na primjer, Vučevića za izbor, to, a koliko je glasalo danas. Ta cifra isto pokazuje da su oni ubedljivo bolje tad glasali za svoju stvar nego sad. Situacija se menja, mnogi to osjećaju, neke stranke sledeći put neće preći cenzus, što i isto je po meni politički proces koji treba da se desi, ali treba spremno dočekati sledeće izbore. I to ne samo, da kažem, navijačke, znači ono što ja stalno pričam kroz organizaciju, znači apsolutno popunjavanje svih biračkih mesta, znači opozicija koja nema svoje rezultate, naravno da će da bude pokradena.
apsolutno će da bude pokradena. I drugi deo, znači to su stručni timovi, resorno, znači rad po resorima, znači posebno prosveta, zdravstvo, posebno, da kažem, deo koji se tiče privrede i tako dalje. Ja ću svakako u okviru moje grupacije biti neko ko će biti zadužen za pravosuđu, evo, na neki način, ako nije glupo, javno da pozovem svoje kolege, znači znaju me uglavnom, da se slobodno obrate. Ja sam apsolutno neko ko će raditi na tim temama. Bez toga se jednostavno ne može. Sve ostalo je prazna priča, gubljenje vremena, uklapanje u neki postojeći model. Stvarne prave promjene će doći samo radom i organizacijom. I mnogi zakoni, kao što smo i pomenuli, bi trebalo da se menjaju. Pominju se i ovi zakoni vezani za strane agente, odnosno za one koji dobijaju novac iz inostranstva, dakle da bi finansirali svoje aktivnosti, oni zapravo koriste sredstva, ali ne samo iz inostranstva, nego čak i odavde, pa tako da možemo da govorimo i o tome da su u pitanju čak i oni koji su zapravo vladine organizacije, dakle, ne to vladine. To su zapravo organizacije stranih vlada. To su organizacije kao što imate GIZ, USAID i tako dalje. Znači, to su, na primjer, organizacije koje su direktno uticale na naše pravosuđe, koje je danas u neuporedivo lošijem stadijumu nego što je bilo pre svih tih navodnih usavršavanja. Mi ništa dobro nismo dobili tim reformom, ja vam to garantujem, to će vam reći svaki advokat. To će vam reći svaki sudija, pitajte ih samo. Dakle, jedina tekovina, ajde da kažem, revolucije 5. oktobra je bio neki tok postupka gde ste mogli da ubacite, na primjer, neku firmu, pa da vidite koga je sve tu, koje sve postupke vodi. Danas to nemate, Šabić je rekao da to zaboga narušavanje podataka, tako da danas imate nešto drugo, prodaju tih podataka. Dakle, ja danas kao advokat, evo, imala sam skoro neki postupak gde je jedna od stranaka je bila firma, pre nego što ću ja saznati broj predmeta u sudu, stranka je već posle 2 dana dobila na svoj mail obaveštenje, imate novi postupak u privrednom sudu i tako dalje. Te podatke neko prodao. Znači, i to se radi. Znači, mimo toga što, i mi smo se stvarno oko toga šalili da su jedine dve tekovine bile dok nisu ukinute, taj tok postupka gde ste mogli da vidite sve, i markice na zapisnik, da ne morate da plaćate na uplatnicu, znači mimo toga sve ostalo je čista propast i sve izmene koje se predlažu, mi smo imali pre 2 godine isto jedan veliki napad da se izmeni zakon o parničnom postupku, ja se toga dobro sećam jer sam bila jedan od učesnika tog protesta, takođe smo mi tu bili u jednoj aktivnosti gde su pokušali da nas prevare, gde su stavili nekih skoro 300 izmena, a zaboravili su elementarne, nužne izmene, kao na primer vratiti istinu u parnični postupak. Tako da mi na tim savjetovanjima sam ja baš i postavila pitanje, rekao sam, dobro kolege, baš se stvarno bi želeo da znam, evo vi ste tu bili u tim komisijama, kako je moguće da od toliko silnih izmena niko se ne seti da vrati istinu kao osnovno načelo, jer smo mi danas u poziciji da ako, na primjer, zastupamo tužioca, predložimo i potrebne i nepotrebne dokaze, samo da nam ne bi tužbeni zahtev bio odbijen jer nismo dokazali, kako oni to vole da obrazlože. Oni su se pogledavali i rekli kao, pa da, mi smo mogli da se krećemo samo u okviru onog što je predloženo. Pa čekajte, ko je predložio? Pa predložio NALED i GIZ. Znači, ljudi moraju da znaju prvo istinu. Otražnjenje ne može da dođe drugačije nego da podvučete liniju. Naše zakone, zašto je bilo vrlo bitno obesmisliti pravosuđe? Pa zbog ovog danas, zbog nekažnjivosti, bukvalno zbog nekažnjivosti i obesmišljavanja svega. Ko je danas odgovarao za firme koju je opljačkao, za državnu imovinu koju je neracionalno? Niko, nikada. Zato su jedne među prvima bilo usavršavanje pravosuđa i nemojte zaboraviti usavršavanje navodno katastra. Šta danas radi katastar? Na šta liči katastar? Da li je ikada bio u gorem stanju? Teško. I šta mi možemo sada da vidimo? Možemo da vidimo prepucavanje njihovih sindikata, odnosno direktora katastra i ministra Vesića. Mislim, to sve može da bude onako zabavno za čitanje, da se čovjek nasmeje, ali to je strašno neozbiljno po jednu državu koja je dozvolila da njen katastar postane jedna zatvorena kutija koja ne komunicira, koja tvrdi, vi imate znači katastar koji tvrdi da je upis u katastar tehnička stvar, a ne postoje pravna pitanja, što je potpuno netačno, jer vi tu imate pravna sledbeništva, znači mnoga pitanja tu jesu pravna pitanja, a sa druge strane imate APR koji služi strogo za registraciju, a on u svakoj promjeni ulazi u materijalni deo pa pita, a imate li odluku za ovo, i onda glumi neki sud.
Znači, potpuno, ja kategorično tvrdim, spremna sam da dokažem to, sve ono što smo od reforme radili je zaista bio jedan pogrešan voz, pogrešan put, to se i dalje nastavlja. Ova vlada ne može to da promeni. Oni nisu sposobni da kažu problemi su ti, rešavaju se tako. Ja sam baš i postavila pitanje, bili su svi iz Vrhovnog suda, više njih prisutno. Rekla sam kolege, jer je stvarno moguće da se mi nalazimo na terenu gde se niko ne bavi analizom stvarnih problema. Pa da vidite i kako im je raspoređen sud i šta zapravo jesu problemi. I koji bi onda to odgovoran čovjek dozvolio da treći osnovni sud, kao najveći sud u državi, bude smešten u bivšu upravnu zgradu Lidla, iza pumpe, u brdu, doslovno u brdu, da stranke, advokati i sudije, kada idu u taj sud, moraju da se provuku u 50 cm među rampe i bankine. To je jedna sramota i jedan dokaz kako oni vide naše pravosuđe. Onda naravno postavite i osobe koje tu služe da uglavnom politički samo deluju, koje apsolutno ne razmišljaju, jer vi morate prvo da imate uslove rada. Znači, koji jeste plata, ali jeste i uslov. Uslov rada je, ako ja, na primjer, sam sudija, nemam saradnika, nemam pripravnika, onda ja moram da radim procesne odluke i tako dalje. To je suludo. U ostalom, koristiti iskustvo neko koje već sudije da bi radio procesne odluke je čist zločin. To je kao kad bi ja sad išao samo da raznosim poštu, na primjer, a mogu mnogo pametnije stvari da radim za to vreme. Tako da, mi ovde jesmo zato što smo samo sprovodili tuđe agende. Mi sada vidimo i rezultat toga. Znači, potpuno nesposobnost sa jedne strane. Zašto? Da bi se i ovo što ima od resursa predalo drugima u ruke. Nikada ne smemo zaboraviti da je svaki rat uvek bio rat za resurse. Ovo danas, ovo Jadar, sve, ovo je sve i dalje rat za resurse. Možda se ne zove kao rat, nego se zove kao potencijalni veliki prosperitet, znači u ovoj, jel tako, zameni teza, ali to je realno to. Elektroprivreda, EPS, to je isto rad za resurse. Tako da ti resursi prete da nam budu svi oteti ukoliko mi ne shvatimo da je to nešto što mi treba da odbranimo. Da, i evo, za kraj bih te pitao, da li misliš da ste u ovom, ajde da kažemo, dosadašnjem skupštinskom iskustvu, vi koji ste poslanici, prvi put, jel tako? Svi su prvi da, put svi poslanici. Su prvi put, da. Da ste već uspeli da vidite sve manjkavosti tog poslovnika i svega ostalog i da bi to zapravo trebalo sve menjati. To bi apsolutno trebalo menjati. Taj poslovnik služi upravo za to kao navodno disciplinovanje. Sećate se, ja se sećam kad sam bila mala, ja sam volao da gledam ta skupštinska zasedanja. Prvo su ljudi izlazili za govornicu. Pa neko nešto kaže, pa imaš pravo na repliku, pa odgovoriš, pa se razvila neka diskusija. Danas je od toga napravljena mašinerija, ali ja se nikako ne slažem s onima koji kažu, pa kaže, trebate da izađete ispred. Pa dobro, super, evo, šta ćemo dalje? Evo, i da jesmo tu, i da nismo. Vi ćete kroz proces koji uopšte nije lak, apsolutno nije lak, ja ne želim da to podcenjujem, ali proces koji bi se svodio na kontrolu izbora, i na stručni rad, da znate zbog čega biste menjali tako jedan sistem, vi ipak na taj način možete da kontrolišete ko bi mogao eventualno da bude sledeći da upravlja državom. Na ulici, pa sigurno ne možete da kontrolišete. Zato se, mislim, te ideje deluju lepo i lako, da se mi skupimo pa ćemo promeniti. Ne, nećemo da promenimo. Drugo, ne znamo opet koga će da nam postave. Zato je to po meni vrlo opasno. Sve ono, pa evo, zakon o rodnoj ravnopravnosti kada je donet, opozicija nije sedela u skupštini, ali tako? Skoro niko i ne zna šta se desilo. Ovo, pa jesmo mi rekli po neku reč, ali vidite, to se ipak čulo. To se ipak čulo, jer je to bilo na RTS2. Mi kao poslanička grupa, od kako su izbori završeni, nismo imali jedan sekund na RTS-u. Imali smo samo u okviru predizborne kampanje za grad Beograd i to je naš predstavnik Antonijević bio jedan od četiri učesnika u nekom kratkom. Da nije ni pomenut. Da nije ni pomenut da je bio. Znači vi imate potpuno nešto zatvoreno, onda imate isto medije koji se navijački svrstavaju, a najnormalnija stvar, vaše pravo da znate sve, je li tako, je da svako ima i svoj prostor da se obrati građanima neki način. Znači vi ste zatvorili prvo taj prostor, a onda ste napravili i vrlo kontrolisan u skupštini tako što ste ograničili vreme na ukupno 20 minuta
za celu poslaničku grupu da izlažu predsednik ili zamenik ili neko može da bude ovlašćen ili tako, i onda imate još 7 minuta. I onda kažu što se ne obrati Nestorović. Zato što ne može ni da počne praktično u takvom kratkom vremenu. Kažem, eto, prosto i mi svaki put gledamo koliko vremena iskoristi. I tih 20 minuta što sam ja pričala, ja sam htjela i da pričam i kraće, iskreno, ali sam vidjela da ne mogu da stignem do poente, jer to vreme zaista leti. I hvala mojim kolegama, da, i hvala mojim kolegama što su onda rekli, ok, ajde ti onda izloži to, jer znaju isto da sam ja dosta to da pratim i da sam u toj materiji, ali jednostavno to je, i onda ljudi kažu što ne kažete to, što ne kažete to, zato što nemate vremena. Nakon tih 20 minuta i tih 7, vi nemate više ni jedan sekund. Zato sam ja insistirala kroz repliku, jer smo na neki način zaista i bili direktno pomenuti, da još nešto ubacim. Međutim, oko toga je isto nastala velika pometnja, i zato si mi rekao, pa čekajte, znači taj sistem je toliko jak da se čak i od 2 minuta boji. Mislim, ne znam da su nekom u ta 2 dana 3 puta isključili mikrofon. Da, ali ti si govorila i bukvalno si htjela da završiš rečenicu, da, i to da, bilo prekinuto da. I nedozvoljeno. Jeste vi bilo kad pregledali da neko isključuje mikrofon glumeći nekog fact checkera? Mislim, Ana Brnabić kao fact checker, mislim, to stvarno, mislim, kontradikcija u... Nije te tako, samo ona prekidala. Pa da, prekinula mi i ova Snežana Paunović, oni su, ali to je to što oni imaju, to je to što oni ispoljavaju, prosto ja nikada ne bih pokušavala da takve osobe bilo što naučim ili prevaspitam, ali naravno da će im biti stavljeno do znanja da to što su radili, apsolutno neće moći tako da prođe. Ja sam nakon toga prišla generalnom sekretaru, koji znam da upravlja tim procesima, i rekla, vidite, mi ćemo tražiti u pisanoj formi obrazloženje za ovo ponašanje. I sad on mene pokušava da ubedi da to što meni neko isključio mikrofon nije mi oduzeo reč. Mislim, to je, ja sam rekla, mene ne interesuje vaša praksa. Apsolutno me ne interesuje. Znači, oni su navikli tako da se ponašaju, mislili su, ok, ja, ovi su tu novajlije, za 2 godine dok oni ne ukapiraju kako mi njih ima da šamaramo kako hoćeš. A pa neće moći. Mislim, se neće moći. Tako da, mislim da na kraju je to bila skoro vest, da nije data reč, pa smo se šalili kako su opet i tu dali sebi autogol, jer možda bi pre prošlo tih 2 minuta nego da bude vest da se nije, da se prekinulo izlaganje. Tako da jednostavno, ali to je ring jedan. To je jedan ring u kome treba birati sredstva. Ja se uvek zalažem za sredstva koja su i dostojanstvena i stručna, zaista insistiram na njima, ali ne treba se ni povlačiti pod tolikim stepenom bezobrazluka, jer oni apsolutno u tome dominiraju i misle da će tako moći doveka. Ne, neće moći. Neće moći doveka, prosto i tokom ove skupštine. Iako, mi smo znali u startu kako će se glasanje završiti. Mada je ovo možda čak bilo i bolje nego što smo planirali, 25 do 30 njihovih se nije pojavilo. Imali su preča posla, što isto malo neobično. Znači, rezultate smo znali, ali u javnom prostoru se vidjelo suštinski da se sa njihove strane radi o neznalicama koji svoje navodno velike projekte ne mogu čak ni elementarno da brane, a kamoli po dubini. Jedini njihov argument je bio ko je doneo zakon. Izvinite, pa i da jeste tako, imali ste 12 godina koje nisu dugi, apsolutno većinu da to promenite. Tako da su to, znači, to se prosto videlo. Ili drugo, ekonomska isplativost na koju čak nisu ni insistirali, jer se iz aviona videlo da ona ne može da se brani. Ekonomsku isplativost čak nije ni probala da brani Dubravka Đedović, koja je bila toliko nesposobna da nije mogla ni da analizu Rio Save prilagodi trenutnoj ceni litijuma, pa da bar bilo, ona nije probala to da obrazloži. Ona je prvi dan čitala jedan tekst i onda je zadnjih 15 do 20 minuta čitala isti tekst, jer nije imala verovatno za dalje. Za drugi i treći dan je imala, ali to je bukvalno bilo kao onim kasetofanima. Play, stop, play, znači ona otprilike zabeleži dok je stala i onako mirnim tonom čita do kraja da bi popunila vreme i da ne bi neko drugi pričao, posebno ne predlagač zakona. Ali mislim da se to zaista videlo. Ne znam kako deluju, baš ću porazgovarati malo i sa prijateljima sa strane, jer pre toga je uvek bila mašinerija i ja bih volela i nadam se da će postati praksa da se uvek pravi ta kritična masa od 1/3 narodnih poslanika i da se zahtevaju vanredne sednice i po tim i po drugim pitanjima, jer evo, vi vidite, čak se postavilo pitanje, ne može se, kaže, raspravljati sednicu o tome jer počne redovno zasedanje. Evo, počelo je, jer imamo sednicu
Danas? Ne, nemamo. Imamo li zakazan sutra? Nemamo. Imamo li do kraja nedelje? Nemamo. Pa gde ti je redovno zasedanje? Znači, tolika količina zamena teza je zaista nepodnošljiva. I ona će trajati sve dok mi to dozvolimo prosto. Hvala ti mnogo, Jelena. Hvala i tebi. Hvala vam na pažnji. Vi ste gledali još jedan intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.